ide prema meni, ovako se pravi, pa se vraća nazad, pa opet tako, pa... I dođem dođe kako je led bio. Ja sam ja pogledao tamo, a tamo nije bilo zamrznuto jedno 3 metra. 3 metra nije bilo zamrznuto. A lisica ide oko tog zamrznutog, a majka u to zamrznuto. Lisica na jedan kraj, majka na drugi. Lisica ide okolo, majka se vraća. A on traži pomoć, ljudi, pa to je nevjerovatno. Pa on čuo moj glas i znao je da sam mu ja jedina pomoć, on više nema. A sve moment je kad će lisica zgrabiti majku. Ja ne razmišljajući, bež po ledu. Ništa nisam razmišljao da ću upočiti. Nema sad, gotovo je. Ja bežam i tapši. I lisica kad je bila normalno, ona pobegla. Ja priđem tamo malo bliže, ajde sad već kad nisam upao do sad ne moram da upadnem. Ja se vraćam nazad. Dolazim, sad tu sam išao polako. Noge sam se ovako uzvrćale. Išao sam po ledu, pa nezgodno, pa sam veliki napor namestio. Izlazim ovdje napolje, kad sam se ja ukrenuo, on tako tu malo blizu oba. Šta ćeš i baci to, idi čuvaj tvoju majku. Sad smo je spasili, ajde samo idi čuvaj, ne on. Samo soćem klapu, ja soćem nogama. Ja sednem tu, malo da odmorim noge. I on došao kod mene, kako ima tu jako veliku šiju, on je tako se klanja. I tako se raširi, i tako se klanja. Zahvaljuje se. To je nevjerovatno, to je suza za tera čovjeka. Da ptica došla da se zahvali što smo mu radili. Sad ja da ne bi bio, ja kad ne bi sad to opet da kažem nagradio. Ajde da mi vidimo gdje je naša majka, da ona može da izađe. Sad, valjam ja tamo. Dok sam ja krenuo, ona izađe napolje, ali na ledu teško jako ide, znam ja da se njihovo. I polako krene prema meni. Ajde majke, sad smo te spasili, sad ja njoj pričam, sad je to sve kako to treba. Samo kad je to krenulo. I on cijelo vreme tako pored mene. Nije bio više od metra od mene. Tako je, stalno me pratio, ali ja nisam žurio, zbog toga da se njoj da kažem, da ne bude da maltara nogama pa da se povredi. I majka izađe jedno